Majstori dobrovoljci već dva dana dovode u red kuću Jovanke Poljaković. U dvorište male kuće na Goču već su dopremljena i iscepana drva, građevinski materijal i osnovne životne namirnice. Uskoro će stići i neophodni nameštaj i oprema za kupatilo kojeg do sada nije bilo u kući. Humanitarnu akciju za pomoć Jovanki pokrenula je Ana Ćurčić-Kostić. Filip Dumanović iz sela koji radi u Crvenom krstu me je obavestio da postoji neka baka na Goču koja nema šta da jede. Sad obzirom da ja ne verujem nikome, sam sela u kola došla da vidim, nije moglo kolima ni da se prođe ni ništa. Došla sam i uverila se u situaciju da ona zaista ne da nema šta da jede, nego uslovi života su joj pa ni za kuće. Ana i njen muž, vlasnici građevinske firme, prvo su organizovali sređivanje i tabanje puta do Jovankine kuće. Ana je istovremeno priču o 83-godišnjoj starici i njenom životu objavila na društvenim mrežama. I onda, kad sam taman pomislila da nema više dobrih ljudi, enormni broj ljudi mi se javio da učestvuje u svemu vezano za baku koja će sad imati i najlepšu kuću, koja će biti zaštićena, koja će imati bandere, ne znam da li ste snimili, imaju dve bandere, nema rasvete, imaće rasvetu, neće biti gladna i tako da smo sad svi tu na okupu oko nje. Jovanka više neće morati da za vodu ide na ovaj zamućeni izvor. Na njemu je zahvatala vodu za sebe, za svoje koze i mačku, jedino društvo koje je imala do sada. Dobit će i nov šporet i frižider, krevet i vitrinu. Toliko je ljudi želelo da pomogne da su Jovanki mogli da naprave novu kuću. Bilo je i predloga naših ljudi koji rade u inostranstvu da joj doživotno plaćaju smeštaj u nekom boljem domu. Ali Jovanka je navikla da bude na svom Goču. Skromna, nenaviknuta na toliku pažnju i ljude koji joj pomažu, nije tražila ništa. Imam ja sve ovako za delo i tako i za posteljinu. Vidim da su vam doneli i lekove danas. Jest. Kako zdravlje? Šta vam je najteže? Pa eto, noge i ruke me bole. To tereta nije ništa drugo. Ana Ćurčić-Kostić, inicijator pomoći za Jovanku, radi u Beogradu i Beču, a pokreće Vrnčane i rešava probleme na Goču. Pa, da, zato što joj jako volim Goč, zato što je moj deka bio prvi predsednik posleratne Vrnjačke banje i jednostavno utkali su u mene tu ljubav prema Goču i generalno prema ljudima koji su ugroženi i koji su u ovakvom stanju, da ne treba da im okrenemo leđa i da jednostavno ne treba da sedimo i pijemo kafu u toplom i pred Novu godinu da otvaramo poklone, a da znamo, recimo, da se ovako nešto dešava i da niko ne reaguje. Starim ljudima najteže pada samoća. Jovanka Poljaković više neće biti sama, jer je u ljudima koji joj pomažu stekla prijatelje koji su obećali da će redovno obilaziti. Apsolutno, juče nam je gledala u šolju, baka zna da gleda u šolju, tako da smo se bili svi okupili da baka Jovanka gleda u šolju. Redovno će biti obilažena, znači od svih nas. Jelku smo je spremili kad je budemo sve unutra uradili, kupila sam je jelku, pa smo juče se dogovarali šta ćemo oko poklona, koje ćemo poklone da je stavimo ispod jelke, tako da će baka Jovanka imati jednu predivnu zimu i konačno smo joj vratili osmeh na lice. Sem tog osmeha, ono što je ostavilo najjači utisak prilikom posete Jovanki Poljaković je da ljudi koji joj pomažu rade to iz najčistijih pobuda i da se raduju svakom detalju koji će poboljšati uslove u kojima Jovanka živi.